Danas letimo F-16. Njih ima najviše proizvedenih od modernih aviona. 4600. Ne u svetu. Rusi su naravno proizveli više. Ali ovo je najproizvedeniji američki avion, moderni. Od njega, mislim, nije baš od njega, u istom projektu je nastao i F-18. Kada su se McDonnell Douglas i General Electric borili za poziciju koja će da dobije bolji avion. I u američkoj mornarici se nije dopao baš F-16. I zato su odlučili da uzmu drugi projekat koji je bio JF-17 sa Y-om, na J. I malo su ga modifikovali i dobili su F-18. Oba aviona se i dan danas koriste, pogotovo F-16 koji je bio u svakoj borbi koja je posela od njegovog prvog leta 1974. Pokazuje da su višenamenski borbeni avioni bolji od, na primjer, čistog lovca ili tako neke vrste, pogotovo u pustinskoj oluji. Colt 1-3, Overlord 1-1, Bra 047, 4200 at 40,000, Colt. I letimo na novoj mapi, najnovijoj. Ne znam kako je prvi put letimo na njoj, nisam baš eksperimentisao kao što sam sa Sirijom ili tako nešto. Ali nestabilno je. Dobro, Siriju. Pa seki, meni stupa. Pa hvala mu puno što se tu stupo. Sad sam ja prešao preko njegove rupe i avioni idu u stranu. Sad baš da vidimo kako je situacija u šuntavom serveru. Kako uopće izgleda ova mapa? Ne sviđa mi se. Samo voda. Ne bi čudo što je besplatna. Malo više zemlje koštalo bi 100 eura. F-16 ima mnoge probleme sa strujom, kompjuterima, loš motorom koji ume ponekada da pravi probleme, previše goriva troši. Ovde piše koliko ide na sat. Mislim da su tu benzina. Oju libze. Svejedno, previše goriva ponekad troše, ali još uvijek ga koristi svako. Još dugo će da ga koriste, jer nemaju baš razloga da ga puste samo tako. Tek 15, šta je? Mislim da je pista. Šuntavo označeno, bože. Ovo je ogromna pista. Čekaj da im koliko je dugačka. Koliko je ovo dugačko. Ne ni čuo što sam išao dole. Koliko je dugo. X, porodice, da vidimo.
Bože me sačuvaj. 2 nautične milje pista. Sada da poletimo sa nje. Nikad se ovo... Sa ovolike piste nisam poletao. Vidimo i kako je ostrvo. Ovo ćem reći stabilna mapa. FPS je malo niže, na zemlji se podigne lepše. Evo ga F-15. Dima ima tamo. Pitam se šta je tamo, da bude preleteći preko toga. Ojoj! Ejoj. Colt Gwen 3, Overlord, Gwen 1, Bra, 352, Fort 130 at 22,000 knots. Haha, o bože, da radim u ovom avionu. Burner. Sada video sam šta je sa obalom. Ovdje se tačno vidi o čemu pričam. Pa ću vidim šta je na njoj. Kako izgleda. Koliko je modelovano. Vjerovatno je modelovano toliko kao i Kavkaz. Overlord 1-1, Dodge 4-2, joj. Neprijatelj, Dodge 4-2, ide ka meni baš. Ima ih dvoje. Zabrinut ću se ako me nešto lokuje. Oj. Oj, Ryzen 7. Dobro, ako se leti nisko se ne muči. Svaka im časa vodu. I za zemlju. Treba mi ona kamera koju nose Amerikanci. Ovo nije baš nešto za... Nije za ništa. Osim toga što je lepa... Joj, ovo je lepa. Nema šta baš mnogo na njoj da se radi. Nema baš ništa se radi na njoj. Ne može u planinama da se krije. Ne može da... Ne možeš ispod vode. Ne možeš da bombarduješ u džungle. Da me zanima kakav je taj dim tamo. Može da ima mjesta za bombardovanje. Dobro je za one koje lete stvari iz Drugog svjetskog rata pa da roleplayinguju da su iznad Japana ili tako nečega. Zato je dobro. Ili Koreju. Čisti ljude koji vole da prave misiju u džungli i puce na džunglu. Mada ne shvatam zašto se dodaje, zašto se... Smorali, a? Tamo moro pevao. Evo im, ojoj! Dobro. Sad znam šta je tamo. I šta mora da se uradi. Sad ću si življeno. Tu vidite F-14 kako... Daj, bre. Evo ga F-18.
Malo je igrice bilo pred crashovanjem, zato sam se malo iznervirao. Baš sad da vidim. Ovo nisam očekivao na obali baš da stave PVO gdje će ljudi da provedu većinu vremena. Growling, đubret jedna. Bezobrazno. Hvala igrice. Evo ga Harm. Zato ja 10 u Growlingu. U Growling Sidefinderu nikad nema. Na 10 nikad. Sad ću da remove save final trace high visibility. Request rearming. Copy. Pa može ovako da se provjeri. Ovo je baš lijepo. Ovdje će ljudi da prave Vijetnam misije do bola. Flight controls. Gdje se će ovaj čovjek da uradi da se ne osjećam loše za ono što bih htio da uradim. Dobro. I on nosi harmove. Dobro, ajde. Ja ću to. Rearming complete. Čovječe. Ja tu da se vučem. Ko budala. Da im bre napamet. 500 km. Juj. Sada. Taman da se vidi kako si F-18 leti. Growling naravno nije ovo radio za mene. Minimum. Kako ti malo život da olakša. Meni taktički Electric Warfare i prebaci se na HUD. Master Arm se uključi se Air to Ground Master Arm. Ostalo mi, hvala Bogu. Sad ovo je bilo neočekivano i glupo. S-300 ti. Hvala. F-14 je umro od strane Miraža. F-18 poleće. Radio nešto se dešava. Evo, uključit ću vam čak da vidite da ne pomeram štamp. Ništa. I sam. Flapsovi na automatsko. Ne volim ovaj avion više. Prošlo mi zanimanje za njega. Sad gdje on idi? Tamo ne idi. Harm. SP Harm. Right, šta uradiše? Molim te. Sada. Se ovo radi. Harm. Display. Na SP sam ga stavio. STB. Jer morao, stvarno morao. Da malo izbjegavanje da vežbam. Electric Warfare. Da, to je ono što je mene pucalo.
I Jadran. Jum. Jum. Wii. Vi. I okrenete se, jednostavno vi. Ispaljeno. Da li nas zanima? Ne. O ne. Tup. Springfield 1-2, Overlord 1-1, Bravo 020, Fort 100 at 30,000, flanking. Zato je tako dobar. Naš. Dobar, sorry, F-18. BBC novo bilo je dobar ko. Dobar, sorry, F-18. Sada zašto su više namenski avioni bolji. Nešto ispred nas kao friendly yes. Leteću dok ne naiđem na nešto sigurno. Overlord 1-1, Colt 4-4, request bogey dope. Konačno nešto interesantno da se radi na Growling Sidewinderu. Spičali smo ljude raketama, protiv vazdušne odbrane. Mogu bi da se vratim da sletim, ali malo oću, pošto u prošlom videu sa F-14 Air nije prošao tako dobro. Što još jedan sam uništio. Ovo je odličan bio napad. Jer neprijateljsko ili prijateljsko. Dati ću napad. To sam već rekao. Sve jedno bih htio samo da lete naprijed. Da ne vidio zvukom. Ćemo praviti. Ovo je avion koji može da se ostavi i da leti ravno. Zalet. Ja sam otišao da ručam, pošto sam letao negde dugo. Otišao sam da ručam i nije se pomerio. Letao je još uvek. Igrica je jednom crashovala, ja nisam primetio koliko rano ovo leti. Evo, čisto dokaz. Ovdje piše da li je pomeran. Rom se pomeran. Sad će ga izravnam. Lepo ovako, sad oblaka. Sad ne velje ništa. Tripću danas. Evo, ne diram. Tražimo nešto optimalno, na čemu piše 29. Na reveru. Što je M2, ne bi se igrao. I njom. Satelitskoj da vidimo šta ima. Mnogo drveća i mnogo trave. Ovo je odlična mapa. Odlično. Odlično. Da vidimo šta radimo s tim. Neko sam se leti. F-16 se leti u mesto. F-14 pada. U kompletno ravnu liniju. Growling Sidewinder najbolji. Shvatio bi da je ovo neki neozbiljan server, ali ovaj neprihvatljivo. Moj internet možda sjeverno
Ne, nije moj internet je odličan. Ne, pa ping mi 54. Kesku 227, ajde nađemo kam 96. Glupova odluka. Joj bre! Growling glupi. Dosta za nas, Growlinga. Đubro od servera. Bože me sačuvaj. Samo Growling može da bude.